Prvi dani kako su krenuli vozovi na barskoj pruzi od Beograda do granice sa Crnom Gorom i obratno, a na šalterima već redovi. Prve karte za Beograd kupljene su skoro dva meseca nakon obustave saobraćaja zbog vanrednog stanja. Drago mi je ovima što je krenulo sve, ali postepeno jer se narod i dalje plaši virusa, ali drago mi je što su svi krenuli sad postepeno da se kreću, da se vraćaju svojim starim životima, tako da mislim da će sve još malo se vratiti u normalu, da ćemo svi krenuti da putujemo. Obradovao sam se normalno, vozovi su izvanredni, lepo idu na vreme, lepo izgledaju, opremljeni su i tako. Nosite zaštitnu opremu, vidim. Pa, tako su propisi. A lakše je, zato što sad imaju semafore na putu, zastoj su svuda, gužva, vruće napolju, vozom, znači top, iskreno. Tako da bolje mi, uvek mi je lakše da idem vozom, gde god, i u Beograd i svakako, onako ne idem autom, naravno. Za sada je uveden jedan polazak na relaciji Beograd centar Užice, Beograd centar i dva polaska Beograd centar Prijepolje teretna, Beograd centar. Sprovode se sve preporučene mere zaštite. Sva vozna sredstva su obeležena, putevi prolaze u samom voznom sredstvu, obeležena su vrata na koja se ulazi i izlazi, mere dezinfekcije i čišćenja su pojačane, mada smo mi to radili u prethodnom periodu, a obaveze samih putnika su da koriste lična zaštitna sredstva. Lična zaštitna sredstva koriste i u obavezi su, da koriste i zaposleni Srbija voza, kondukteri i mašinovođe. Iz Srbija voza kažu da će zavisno od broja putnika i ublažavanja mera biti vraćeni svi vozovi na ovoj pruzi. Još jedan par vozova na relaciji Beograd centar Užice i jedan par vozova Beograd Prijepolje teretna Beograd. Vozovi ka Crnoj Gori biće uspostavljeni kada se otvore granice. Inače, prvi voz koji je stigao na stanicu Užice je voz iz Kraljeva 4. maja. Tada su uvedena i tri para vozova do Požege. Od 14. maja do Požege je uveden i još jedan par vozova. Vanredno stanje omelo je i vozove koji su u službi turizma, nostalgiju na Šarganskoj osmici i plavi voz koji je počeo prošle godine da vozi turiste od Beograda do Užica. Ugostiteljski objekti u Mokroj Gori su počeli da rade, a voz nostalgija je spreman da, kako se nadaju Srbija vozu, krene već krajem maja. Također, nadaju se da će i veliki broj polazaka plavog voza koji je otkazan u maju biti uskoro nadoknađen.